dan. Evo nas u Beogradu, nedelja, lep dan, sunčan, topao. A danas ćemo da radimo. Šta? Da skačemo. Da skačemo. Otkud ideja za skok? Ideja je, ne znam, nije onako. Gledao sam, svidlo mi se ide. Da proba? Pa moramo, pa treba sve prvo. Tako je. Kako ste očekivanje, kako zamišljate? Pa zamišljam je to nešto najbolje, da sad će najveći doživjeti. Ja se nadam da će biti tako i trebalo bi, da će pa živjeti. Da će ti biti lepo i da će društvo poštati zavidi na tvojim pričama. Oni će poslije mene da je ništa, da. Znači, će biti lepo, pa vidimo se po letenju. Ćao! Ludnica. Jo, nikad bolje, znači. Najbolje doživljaj život, definitivno. Svima treba preporučiti, definitivno. Svi trebaju doći probati. Možda ustaneš. Pozdrav, padobranski. Vidimo se opet, Bogdan. Ćao. Naravno.